o Avi Danilu. Prva pouka. Pričali su Avi Danilu. Kada varvari u svojem pohodu dođu sve do skita, svi oci se razbeže. Ava Danilo kaže: ako se Bog ne stara o meni, zašto da živim? I prođe on između varvara, a oni ga ne primete. Tada reče u sebi: vidiš, Bog se postarao za tebe i nisi umro. Učini dakle i ti ono što je ljudski, potidi kao i oci. Druga pouka. Jedan brat upita Avu Danila: daj mi jednu zapovest i ja ću ispunjavati. A ovaj mu reče: nikada nemoj staviti svoju ruku na trpezu zajedno sa ženom i beži od nje. Na taj način ćeš u nekoliko izbeći demona bluda. Treća pouka. Priča je Ava Danilo kako je kćerka nekoga velmože u Vavilonu bila obuzeta demonom, a otac njezin ima prijatelja nekog monaha koji mu reče: niko ne može isceliti tvoju kćer osim otšelnika koje poznajem, ali ako ih zamoliš, oni ti i smirenja neće prihvatiti. Ali mi ćemo ovako učiniti. Kada oni dođu na tržnicu, pravit ćete se kao da hoćete da kupite suđe, pa kada dođu da uzmu svoju platu, tražit ćemo njih da se mole i verujem da će se devojka isceliti. I kada su izašli na tržnicu, naiđu na jednog učenika staraca kako sedi i prodaje njihovo suđe, pa ga uzmu zajedno sa košarama, da bi tobož uzeo njihovu platu. A kada je monah stigao u njihovoj kući, izađe pre njega đavoimana devojka i ošamari ga. On joj, saglasno sa zapovešću gospodnjom, okrete i drugi obraz. A demon, namučivši se, povika: o, kakva sila, zapovest Hristova me izgoni. I žena se smesta očisti, a kada starci dođu, ispričaju im sve šta se zbilo. Oni proslaviše Boga i rekoše: obična je stvar da đavolja gordost pada pred smirenjem ove Hristove zapovesti. Četvrta pouka. Govorio je još Ava Danilo: koliko buja telo, toliko nemoća duša, a koliko nemoća telo, toliko buja duša. Peta pouka. Išli su jednom Ava Danilo i Ava Amoje i reče Ava Amoje: kada ćemo se i mi smestiti u keliju, oče? Odgovori mu Ava Danilo: a ko nam sada oduzima Boga? Bog je u keliji, ali Bog je i izvan kelije. Šesta pouka. Pričao Danilo dok je Ava Arsenije bio u skitu, beše tamo i nekakav monah koji je krao rukodelje od staraca. Ava Arsenije ga povede u svoju keliju hoteći da ga pridobije i da izbavi starce. Pa mu veli: sve što želiš ja ću ti dati, samo nemoj da kradeš. I dade mu zlata, novca i odeće i svega što mu je trebalo. Ali ovaj opet pođe u krađu. A starci, videći da ne prestaje sa tim, oteraju ga govoreći: ako se nađe brat koji ima slabost nekoga poroka, treba da ga zadržite, ali ako se nađe da je kradljivac, oterajte ga. Jer on i duši svoje šteti i uznemirava sve koji sa njim u istom mestu žive. Sedma pouka. Pripovedao je Ava Danilo iz Farana. Pričao otac naš Ava Arsenije o nekakvom bratu iz Kita koji je bio vrlo ozbiljan na delu, ali vrlo naivan u veri, pa iz neznanja pao u prelest. I govorio je: hleb kojim se pričešćujemo nije istinsko telo Hristo, već simbol. I čuju dva starca da on tako govori, pa znajući da je bio vrlinskoga života, pomisle kako on to govori u nezlobivosti i naivnosti, te dođu njemu i kažu mu: avo, čuli smo jednome bratu neku neverovatnu stvar. On govori kako hleb kojim se pričešćujemo nije istinsko telo Hristo, već simbol. Starac reče: ja sam taj koji tako govori. A oni ga stanu moliti: nemoj se držati toga mišljenja, ako već poveruj onako kako je predala katoličanska crkva. Jer mi verujemo da je taj hleb telo Hristovo, a ta čaša krv Hristova, istinski, a ne simbolički. Ali kao što u početku uzevši prah zemaljski, Bog stvorio čovjeka po svojoj slici, i niko ne može reći da on nije slika Božja, iako je Bog neshvatljiv, tako i hleb za koje je rekao da je telo njegovo, verujemo da je zaista telo Hristovo. Starac reče: ako se ne uverim kroz stvari, ne mogu to spoznati. A oni mu rekoše:
Pomolimo se Bogu ove sedmice za tu tajnu i verujemo da će nam je Bog otkriti. Starac to sa radošću prihvati i pomoli se Bogu govoreći: Gospode, ti znaš da nisam u neverici i zlobe, ali da ne bih bio u prelesti zbog neznanja, otkri mi tajnu, Gospode Isuse Hriste. A kada starci odu u svoje kelije, pomole se onim Bogu govoreći: Gospode Isuse Hriste, otkri starcu tu tajnu, da poveruje i da mu ne propadne trud. I Bog usliši obe strane, a kada se narši 7 dana, dođu oni u nedelju u crkvu, pa stanu sami na jedno postolje, a u sredini beše starac. I otvore im se oči, pa kada hleb bude položen na svetu trpezu, njima trojici izgledao kao dete. A kada sveštenik pruži ruku kako bi presekao hleb, gle, anđeo gospodnji siđe sa neba držeći nož, pa žrtvuje dete i krv njegovu izlije u putir. I dok je sveštenik sekao hleb na male delove, i anđeo je od deteta sekao male komade. Pa kada pristupe da se pričeste, samo starcu dopade krvavo meso. A on, videvši to, prestraši se i povika: Verujem, Gospode, da je hleb tvoje telo i da u čaši tvoja krv. I meso koje je bilo u njegovoj ruci na tajanstven način smesta postade hleb. I on se odmah pričesti, blagodareći Bogu, a starci mu kažu: Bog zna da čovjek ne može da jede sirovo meso i zbog toga pretvorio telo u hleb, a svoju krv u vino, za one koji će to primati sa verom. I zahvališe oni za starca Bogu koji nije dopustio da njegovi podvizi propadnu, da se sva trojica radosno povuku u svoje kelije. 8. pouka. Isti Ava Danilo pričuje o jednom drugom velikom starcu koji žive u donjim krajima Egipta i u svojoj naivnosti govorio kako je Melhisedek sin Boži. Ispričao o tome blaženom Kirilu, arhijepiskopu Aleksandrije. A ovaj pošalje po njega, znajući pak da je starac čudotvorac i da sve što traži od Boga, on mu otkriva, te da ove reči govori u naivnosti, Kirilo se posuži ovakim lukavstvom: Avo, molim te, jedna pomisao mi kaže da je Melhisedek sin Boži, a druga da nije, nego da je čovjek, arhijerej Boži. Budući dakle da imam nedoumicu u vezi sa tim, pozvao sam te da se pomoliš Bogu svome da ti otkri istinu. A starac, imajući poverenje u njegove vrline, reče mu poverljivo: Daj mi 3 dana i ja ću pitati Boga o tome, pa ću ti reći ko je Melhisedek. I otišaš i dakle, on se za to pomoli Bogu, a kada kroz 3 dana dođe, reče blaženom Kirilu da je Melhisedek čovjek. Arhijepiskop ga upita: Kako znaš, Avo? A on odgovori: Bog mi je otkrio sve patrijarhije koji su jedan po jedan prolazili ispred mene, od Adama do Melhisedeka, i budi siguran da je tako. I tako pošaši propovedao je on sam da je Melhisedek čovjek, a blaženi Kirilo zbog toga beše veoma radostan.